I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na Man Cave Gaming, dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o par stvari, mali info šta se dešava sa MCG kanalom, zašto nas nema toliko na YouTube-u. Za neke stvari ima, za neke stvari nema. Što se tiče tačno mene, počet sam malo u posljednje vrijeme da streamam na Trovu. Biće link u opisu klipa, tako da dođite na Trovo da se družimo. Petak, subota, večer, nedelja također. Obično to bude tri put nedeljno, budu streamovi, znači postavamo negdje 5-6 uveče. Obično se pusti neki stream. Trenutno igramo Minecraft, igra se Deadside i PUBG. Tako da u principu najviše vučemo Minecraft da igramo. Deadside je relativno nova igra. Oko koje sam se dosta zaludio, tako da i nju gledam dosta da igram. Verovatno će biti i neki klip vezan za Deadside, zato što mi je igra veoma gotivna. Što se tiče Minecrafta, trenutno igram sa Coom i sa Minjom. Nas trojice igramo, doduše za sad samo streamamo ja i Coa. Na streamovima obično je server taj upaljen, pa igramo nas trojica tu. Gradimo samo na tom serveru i samo se gradi kad su streamovi. Uskoro bi trebao server da bude public, znači da možete i vi ostali da uđete. Da li će to biti novi server gdje ćemo mi krenuti od nule ili će se nastaviti na ovom serveru na kome sad igramo, vidjet ćemo. Ali nadam se u narednih nedjelju dana da će se server otvoriti. To je ono što je vezano za Minecraft. PUBG igram povremeno ili sam, ili sa Tomom, ili tu Toma i Coa upadnu, ili neko od vas sa streama. Znači, obično izbjegavam da igram sam, pa upadne neko od vas, jer nešto posebno i ne volim da igram solo partije u PUBG-u. Što se tiče Tome, dosta obaveza ima oko faksa i van faksa za neke projekte koje radi. Ali u posljednje vrijeme aktivirao se Toma isto na YouTube-u, Mine Creation, ostavit ću link u opisu videa da se subscribe-ujete kod Tome, da vidite projekte koje radi. Novi ugovor sa Red Bullom, kreću novi projekti, novi izazovi, bit će svašta nešto, pratite ga na tom kanalu, stalno će izbacivati nove projekte. Šta je isto vezano za MCG, vidjet ću da se vratim na YouTube, znači naravno triput nedeljno streamovi ostaju na Trovu, nekako mi je ta platforma slična Twitchu i nekako mi je malo bolja za streaming nego YouTube, bar trenutno. Ne jurim nešto posebno sad, ono kao da imam što više subscribera, ovo ono, gledam tu da ispratim te neke sate, da vidim šta tu mogu da napravim, kakvu priču mogu da izgradim. Tek sam nekih nepunih dva mjeseca na Trovu i vidim da ima neki fin odziv. Sve informacije imate na Discordu i na Instagramu MCG-a, tako da ono, sve informacije vezane za stream ili šta se radi možete naći 100% na Discordu, jer tamo sam aktivan u posljednje vrijeme. Na Instagramu obično kačim storije kad je kad je neki stream i kada će biti neki klipovi ili tako nešto. Šta će još biti zanimljivo za MCG što se tiče YouTube-a? Probat ću da jednom nedeljno bar izbacujem neki video, znači želim da se opet malo taj jelte kanal aktivira, da se podigne i da se prodrma ta publika koja je tu, odnosno vi koji ste tu na kanalu. Znači, bit će malo klipova vezano za igrice, bit će nekih vlogova i tada vidjet ću, znači sve što bude mogo tu ću gledati da ubacujem. Možda čak i neki random klipovi što se tiče gaminga, da nisu sa glasom, facecamom, neko komentarisanje, nego čisto ono neki gameplay, vidjet ću šta još tu bude bilo u toku. Na Trovu redovno smo počeli da radimo giveaway-e. Prvi giveaway je bio za 100 followera. Naredni će biti na 250 i mislim da smo negdje na 150 followera trenutno, ili 146-7, ne znam koliko je sinoć tačno došlo novih, tako da ono, to trenam da sad čekam posle da se update-uje to, da vidim šta i kako. Kao što sam rekao, večeras, još jedan stream, bit će neki boksevi, nadam se. Ko prati na Trovu zna o čemu se radi, ko ne prati dođite na Trovu da vidite o čemu se radi.
svaka podrška znači, gledam tamo da ono što se kaže, nabijem neke sate, pošto je drugačija politika, pa ono da probamo kako će tamo šta ići, nije da jurim neku zaradu, čisto ono, znate kako je bilo to i na YouTube-u, čisto sprdnje radi ovo ono, da vidimo kako će to izgledati, streamovi su mi uvijek bili zanimljivi, tako da i tamo se šalimo, družimo i klasiku, klasiku pravimo. Tako da bit će zanimljivo, novo iskustvo, što da ne, probali smo YouTube, probali smo Twitch, evo nas sad na trovu, Twitch do duše bilo je za neke druge projekte, ali nema veze. Definitivno držimo se YouTube-a, bit će tih klipova, polako se stvaraju uslovi, dosta obaveze i oko posla, dosta vas zna da sam sad u inostranstvu, tako da dok sam se ovdje malo uklopio šta, kako, stan, ovo, ono, posao, obaveze, ostale ovdje. Tako da polako, ali sigurno vraćamo se streamanju i YouTube-u. Kao što sam rekao, novi klipovi nadam se jednonedeljno na YouTube-u, a streamovi petak, subota, nedelja, posle 18 časova, posle 5-6 uveče gledat ću da budem, ne znam tačno ni ja kad upalim, ali neki put bude u 5 uveče, neki put bude u 7 uveče, zato vam kažem, pratite Instagram Minkev Gaminga i pratite Discord, jer tu uvijek kačem neko obaveštenje ili neko od admina i modelatora zna kad će biti stream i onda vam kaže šta god vas interesuje. Tako da ljudi, vidimo se večeras na trovu, veliki pozdrav, vidimo se i uživajte. Ćao se!